jasno. Važi. Prvo će mi trebati jaja i brašno. A da bih napravila testo, moram preliti jaja mlekom i dobro promešati sve mutilicom. Ali pažljivo da se ništa ne prospe. Sad ću sipati testo u kalup i staviti u rernu. Tako je, odlično. Dok se testo peče, ja ću umočiti latice ruža u toplu vodu. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako ću dobiti lijepo slatko punjenje. Prelepo. Konzistencija je prava. O, super! Testo se diglo, sada mogu seći kore. A vreme da sastavim tortu, prijatelji. Stavljam slatku pavlaku, a naš džem od ruža i ponavljam tako nekoliko puta. A bitno je ne zaboraviti na sveže voće. Tako će torta biti još lepša i ukusnija. A nedostaje samo cveće iz moje bašte i svećica.